Tri folklorne sekcije Kulturno-umetničkog društva Studenjak, koje već dugo postoji u selu Resnik, imaće znatno bolje uslove za vežbu u uređenoj sali sa odgovarajućim podom, ali i ogledalima i renoviranim i čistim zidovima. I sve to zahvaljujući aktivizmu i volontarizmu mladih okupljenih oko neformalne grupe Mlada snaga Resnika, koji su za svoj projekat Za jedan osmeh više dobili podršku Ministarstva omladine i sporta i resurs centra Udruženja građana Sunce. Posle 15 dana rada, 15 dana jurbe za rokovima, za materijalom, konačno smo uspeli da završimo salu. Poprilično smo zadovoljni celom organizacijom, poprilično smo zadovoljni kako su se mladi odazvali da nam pomognu u celom projektu i na kraju smo zadovoljni ljudima koji su došli sada da to isprate kao promociju. Mladi članovi Kulturno-umetničkog društva Studenjak u renoviranom prostoru održali su jedan čas folklora kako bi pokazali roditeljima i drugim meštanima kako su zajedničkim snagama obezbedili sebi bolje uslove. Sada je sala mnogo bolja i mnogo lepša i bit će bolje to što moći ćemo da vidimo kako igramo, jer imamo gledalo u sali i onda će nam biti mnogo lakše i mnogo lepše i bolje. Mnogo je dobro, sve ima novo, dosta stvari. Urađena su dobra ogledala, pod, sve je dobro. Imaćemo mnogo bolje uslove i mnogo nam znači stvarno i lakše i za igru i za nas, jer lakše ćemo da vidimo gdje grešimo. Bolje ćemo da učimo i lakše. Projektom Ministarstva omladine i sporta Mladi su zakon, koji upravo afirmiše volontarizam i omladinski aktivizam, zadovoljni su i u resurs centru Udruženju građana Sunce, koji je bio prava podrška mladima u Resniku. Možemo da vidimo da im je ovde i da su im i meštani u stvari pružili podršku i da su i mladi i stari došli da se uključe na neki način u ovu našu akciju, tako da su mladi iz Resnika zaista pokazali i solidarnost i jednu volju i svoje neko slobodno vreme i napor uložili da bi dobili prostor gde sada mogu da vežbaju, ali da se okupljaju i da kvalitetno provode svoje slobodno vreme. Mladim folklorcima u uređenju prostora u staroj ambulanti pored Ministarstva omladine i sporta pomogli su svojim donacijama i meštani Resnika, koji se redovno uključuju u sve projekte koji se realizuju u tom selu.